Vidim tu da jesam. Ali ako možete sada kažete, vi ste na čelu koje organizacije tačno bili vezane za obezbeđenje Jeste, 8 ljudi koji godina. ne znaju prosto? 8 godina sam bio na čelu organizacije koja se zove Kobra, znači Evropska security organizacija, znači nevladina evropska organizacija, ima 4 osnivača, 54 evropske agencije, 21 nacija, eto, toliko.